Astro Štrump. Azraele, ti si obično tele. Ali ja ću da nađem one male pogane štrumpove, da izbrišem za uvek. Ako proradi ova stvar, Azraele, a ja mislim da hoće, onda neće. Vidim muke da nađem onu štrumpovsku žgadiju. Gotovo, Azraele. Sad ćemo tačno pronaći gde su štrumpovi. Sad mi pokaži kristalno kuglo, gde nađemo onu bedu nad bedama. Šta je sad ovo? Ne, mislio sam na štrumpove. Tu im je selo. Ali gde su štrumpovi? Happy Strumpf Day to you, Happy Strumpf Day to you, Happy Strumpf Day, dragi Snefko, Happy Strumpf Day to you. Mrzim poslove. Još ne, Gričko. Ko želi nešto i bogati svećice, Snefko? Želim da odletim u neki novi svet u kom nijedan štrumf nije bio. Odosmo! Letimo u neki novi svet! Ne znam koji mi je štrumf, ali sve bih dao da mogu u kosmos. Ovo je rešenje. Samo još povoljan vetar i... Evo ga, uspeo, letim! Ne letim! Baš si se Snefko lepo digao. Ali se brzo spustio. Da, samo se vi smejte zato što hoću u nebo. Bog vas vaš! Čarolija za leteću metlu. Metla se okrene drško prema zapadu, onda se izgovori glasno i jasno. Čini, po mesečini, pa se visoko vini. Ne dajte toj metli! Mrzim metle. Šta se ovdje dešava? Hoći da se vratiš ovamo! Opsa! Ej, pa ja letim! Ja stvarno letim! Ne letim stvarno! Nemoj Snefko opet u čabor. Opet štrumfnu na ledinu. Neka, vidjet ćete. Jednog dana imam da štrumfnem do zvezda. Bar mislim. A što ne bih napravio par krila? Pa, ne, to ne bi radilo. Ljudi, ako se ovako nastavi, nema ni štrumf od mog leta, nema. Snefko! Sanalo da te ovaj bezobrazni opucali olinjali Azrael smaže za ručak. Azrael, gde? Gde pa jesi li ti zdrav? Pa izgleda mi kao da si malo zaveknut. Zato što nikad neće da mi se ispuni želja da odleti među zvezde. Bolje da nikad nisam ni zaželeo. Nikad. Kad bi samo mogla da mu pomognem. Halo? Pa to je štrumfeta. Napravit ću brod da se štrumfnem do zvezda. Vasiolski brod. Sve bliže smo, Azraele. Znaš da se osjećam. Moji su, samo što nisu. Azraele, moja kristalna kugla.
Lepa moja kristalna kugla, zdrava, cela. Miči se, Svergla. Izvini. Čujte i počujte. Dnevno izdanje vesti. Astro Štrumpf danas prikazuje svoj novi vasionski brod, poziva svim štrumfovima da posmatraju prvo štrumfiranje u Vasionu. Izvinite. E pa šta ti kažeš, veliki Štrumpfe? E pa ono, lep je brod. Nije da nije, nego kako radi. Na pedale? Pedale onda okreću propeler koji diže brod u vazduh i štrumfuje ga u svemir. Što je brzo, to i kuso. Ja vam kažem, to neće da proradi. Nikad, nikad. Pregrizo Štrumpf, da Bog da kefalo. E pa srećno, Astro Štrumpfe. Srećan let. S Bogom! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, odasmo! Baš lep vetrić. Jeste, baš je onako. Pa čekaj malo, ja mržim vetrić. Brže, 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 brže! A, vidite, šta sam rekao? Šta sam rekao? Šta sam rekao? Siroti Snefko, prepući će mu srce. Astro Štrumpf je to sebi uvrtao u glavu i više neće biti srećan dok ne poleti do zvezda. A do zvezda neće moći. To je zaželeo za rođendan. A rođendanske želje se uvek ispunjavaju, a veliki Štrumpfe? Jeste, tako je bilo ko Štrumpfova od kad ja pamtim. A pamtiš već 443 godine. Veliki Štrumpfe, nešto se mora učiniti da mu se ispuni želja. Znam, Štrumpfeta, i sve mislim da bi moglo da uspe, moglo. Stvarno misliš da bi brod mogao da proradi? No, onaj Munđa je nešto tu majstorisao i dodao je sve što je falilo. Znači, mogao bih da se odmah sada štrumfne u nebo. Mogao bi da pomali, prvo moraš da uzmeš ovaj napitak, da malo jačaš za tako dug put. Propeler se već vrti, brzo, dajte malo dimnih oblaka i počnite da drmate raketu. Jeri Trapo, gde si ti bio kad je Štrumpf delio mozak, a? Gde sam bio? Čekaj, ne znam, možda sam bio s tobom. A, kefalo? Mrzim dim. Krenulo je! Ala Štrumpfu njegov! Odosmo! Šta je sad to? Nešto sam sanjiv? Mora da je zbog visine. Pa ne bi smeo da... Gotovo, zaspao je. Radi uspavljajuće sredstvo. Sad brzo. Vadite Astro Štrumpfa ovamo i da se brod odmah raščavi. Brod je rastavljen, veliki Štrumpfe, šta ćemo s delovima? Sutra ih nosimo na jedno tajno mesto za koje samo ja znam. Još ti uzbudljivo, što ja volim tajna mesta. Još 4 semenke od smrdljevka, pa to u prokuvan sok od mandragore. A sad još da se isproba. Naravno da radi. Gde su Štrumpfovi? Gde su da me vide? Evo opet nasrele. Šta kažeš? Nisu loš salogaj. Dođi, sad nam neće maći. Ideš mnogo daleko, veliki Štrumpfe? Sad nije mnogo. Koliko to nije mnogo? Pa nije mnogo. To nije smešno. Koliko to nije mnogo, veliki Štrumpfe? Pa nije mnogo. Još mnogo veliki Štrumpfe? Jeste, mnogo je. Ovo je neki vulkan, veliki Štrumpfe. Ja
ti si uvek govorio, vulkani štrupuju vatru i dim i svašta opasno. Tačno, ali ovaj je ugašen. Naravno, ovaj je ugašen. Krećemo, ajde, daj da se štrufnemo na put, ima dosta da se radi. Samo radi. Pa ja mrzim rad. Pazi šta ti kažem, oni mali plavi gadni pogani su prošli ovdje, Azraele. Gledaj ova mala pogana stopala. Dođi ovamo, sad su nam pod šapom. Kreni, bre, Azraele. Azraele, same jedan. Kako samo smeš. Jednog dana, Azraele, ima da te živog oderem! Što mi ovdje moramo da mozgamo dok ovaj uspavani astrostrumf spava? Koji mu je to strumf? Šta ima, Mrgude? Znaš li šta je to zeleno, crveno i žuto, ima krupne oči i dugačke zube? Ne znam šta je. Ne znam ni ja, a to ti Miliju šešir. Mrzim gubalaže. Pokaži mi kristalna kuglo, gdje su oni mali pogani, najpogani na svetu. Tako, u onom ugašenom vulkanu, pa to nije daleko odavle, a? Mesto idealno da ih najzad izbetoniram i zablombiram. Kad se astrostrumf probudi, mislit će da je na drugoj planeti. A mi ćemo biti spremni. Zato sam svučka ovaj čarobni napitak koji će nas sve pretvoriti u šošone. U šošone? Šta su to šošoni? Sad ćeš da vidiš, Trapo. Ovo je šošon. Ja sam sad veliki šošon. Pa gdje sam ja to? Jo! Pa ja sam na drugoj planeti! Prosto štrumfastično! Evo da dolazi, Trapo. A da, samo ga posmatraj. Stvarno misli da je na drugoj planeti? Opa, ljudi, ali je glup. Stvarno se pitam gdje je bio kad je deljen štrumf. Pa njemu nisu dali bonove za to. Pa da, i to se delilo na bonove i to brzo nestalo. Ko zna ima li ovdje nešto živo? Izgleda da ima. Ja, prijatelj, doći sa veliko brod. Bro, doći vidiš veliko šošon, kralj na svi šošoni. Kad bi mogao prvo da me otkačiš, baš bi bilo zgodno. Odakle tebe dolaziš? Sa jedan planeta, co zove sebe Zemlja. Ti prijatelj ili kontra? Ja, veliko prijatelj, veliko. Odmah održimo savjet i to razmotrimo. Ti čekaš ovde. Ko zna šta mi spremaju? Izvinite. Skoro smo stigli, Azraele. Samo još malo. Gargamel, da javimo velikom štrumfu. Hoćemo Alima da bude besan? Evo mi doneli odluka. Mi odlučili ti, prijatelj. Dobrodošli na planeta Šošone. Hvala, veliki Šošone. Spremajte veselje u čast astrostrumfa. Ovo je baš štrumfno, veliki Šošone. Ja imati fino zabava. Još malo pa naspavati. Treba puno snaga za sutra leteti nazad. A ne, ja ne leteti nazad na Zemlju, ostati ja ovdje za stalno. Za stalno? A ne, mora nazad. Veliki Šošone. Gde je? Straža! Volite astrostrumfu u kolibu i ne dajte mu napolje.
Gargamel je ovdje. Astrostruf ne sme da ga vidi, inače će shvatiti da je na zemlji. Ali to nam je samo pola brige, jer ovdje mu se toliko svidjelo da neće nazad. Moramo nešto da smislimo. Znam da su tu negdje Azrele. Njušim ih. Znaš kako ih njušim. Čekaj samo da vidim. Šta je ovo? To nisu štrumpovi. Kako nas samo nađe, to ne znam. Ali sve mislim da je malo do sune vreme. Može kristalna kugla. Propala stvar. Ne mogu da nađem štrumpove. Kako seba i pati. Ožarilo baš gde treba. Mokar sam kao miš, a kugla otišla na komade. Može li da bude gore? Nešto mi govori, Azrele, da bi to veliki štrump namešta igru. Azrele, skide mi se s lica, sam me jedan od mačke. Skidaj maglu odavde. A sad zabiti šošonet i pokazati hrabrost i veštinu. Okej, a šta treba da štrumfnem? Prvo te malo zavrtimo, onda moraš da pogodiš kopljem u onaj cilj. Koji cilj? Ja ništa ne vidim. Tako, kao pravi šošon. Pogodak i to pun! A sad spremite namašćenu motku. Za drugu probu astrostrufe moraš uz motku. Već sam se tako pentrao. Treba ćemo trilion godina da se popne uz namašćenu motku. Kakav trilion? 3 trilijona godina? Mrzim namašćene motke. Evo me! To se zove štrumf. Čekaj, pa motka nije namašćena. Nije namašćena. Bravo! Ja sam mislio da će to Gricko, stvarno, Ja, pa ja sam mislio da je Mrgud namazao. Luftika je bio zadužen. A sad moraš da preplivaš jezero. Okej, plivam kao štuka. Ali sa ovim kamenom. Sa tim kamenom? Pa to je apsoštrumfno nemoguće. To ne valja. Juhuhu, jeli? To mi je nešto poznato. Da se nismo već negde sreli. Ko mi? Nismo se. Ja. Vreme prolazi. Hoćeš da budeš šošone, plivaš preko jezero za taj kamen. Ha? Pa to će biti lako. Pa to je neka šala. On je kamen. Pa on pliva. Da, nije ni čudo. To je kamen plavac. Ostala je još posljednja proba, astrostrufe. Spreman sam. Moraš dokazati da si sposoban za surov život šošona. Sam da kuvaš, da pereš, da čistiš, da ribaš i da klekneš pri svaki šošone koji vidiš. I poljubiš mnoge. Znam, ali... A za jelo samo paseš travu. I nema da zviždiš ili pevaš. Jedno koliko si srećan. I nema nikakav odmor ni raspust, radi se i na šošondan. Sve se to postoje kad je neko šošon. Sve. Pa ono, kad razumislim, možda je bolje da se štrumfnem nazad na zemlju. Šta se to događa? Opet mi se spava. Ne bih smeo. Zaspao je. Sredstvo za spavanje opet radi. To valja iskoristiti. Slatkiš, nema te stvari kao što je štrumf. Nema na svijetu. Ja mrzim to. Auku, još koliko velike štrufe? Zaveži štrumf.
Gde sam to? Živio Astroštrum! 3 putura za Astroštrumfa! Hurra! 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 Kod kuće, neveroštrumpfno. Bio sam na planeti na kojoj žive šošoni, veliki štrumfe. Šošoni? Nisam nikad čuo. A hteli su da ostanem sa njima, ali meni se nešto išlo kući. Ne misliš valjda opet da putuješ? Pa privlači me kad pomislim na drugu planetu. Ali nigde nije kao ovde. Kod kuće je najlepše. Ovo me zaduši veliki štrumpe svojeručno, ali platit će on za ovo, platit će duplo.